Opa! Pozdrav za sve gledalce, dobrodošli. Ovo je vlog pred Vlogmas. Izlazi bukvalno dan pre nego što izlazi Vlogmas, tako da generalno Vlogmas traje dan duže nego što ste očekivali. Idem ljudi gume da menjam. Pašće sneg, uhvatit će me sneg. Ne bi kako se zove da rizikujem, idem da menjam sad. Tako da sada idem. Stavio sam gume iza mene. Gledam, neće ništa bude. Priljave su jako. Dok krećemo, Čale nije tu, kao što možete vidjeti, njegovog auta nema, on je otišao negde. Ne mogu se setim sad gde, rekao mi je, ali ne mogu da se setim gde je otišao. Evo, kad već krećemo, kad idemo, put dok izlazim ovde iz svog dvorišta, da se zahvalim sponzoru ovog videa, Car Vertical. Zanimljivo što ovaj video dok idem da menjam gume je sponzorisao Car Vertical. Bar sam uštedio nešto para. Sad, ako niste čuli za Car Vertical, to nam je bukvalno sajt, mislim da imaju i aplikaciju, koja istražuje istoriju automobila. Preko VIN broja, sve što treba znati od tog automobila jeste VIN broj i upišete u Car Vertical i on će da vam da celu istoriju kroz šta je taj auto prošao, kakve kvarove je imao, da li je bio u nekoj saobraćajnoj nesreći, da li je vraćena kilometraža. Tako da kod nas, kada kupujete polovnjaka, kako se zove u Srbiji, mislim da to naši koji koriste Car Vertical, a verujte mi, mnogo ljudi koristi Car Vertical. Moj Čale je, na primjer, koristio još pre nego što je kod nas uopšte postao popularan među svim kanalima koji rade automobile i to. Uglavnom, ljudi ga koriste da vidi da li je vraćena kilometraža, pošto naši su jako poznati da svi naši polovnjaci od 2004. godišta pa na gore su na 180.000 km, što je jako interesantno. Na Car Verticalu možete da proverite tačnu kilometražu. Ostavit ću vam ovde, kako se zove, i nekoliko primjera, ako ih nađem, što se kilometraže tiče, koliko je vraćena, tačno možete da vidite chart kako ide gore, dole i to. I na primjer, u prošloj epizodi sam vam pokazao da je lik koji prodaje Teslu kod nas, zapravo Tesla bila ono uništena, havarisana u potpunosti, i on je sredio i sada je prodaje kao nikad oštećenu, nikad bila nije u saobraćajnoj nesreći, a bila je bukvalno uništena. Car Vertical eto može da vam pomogne da nađete i prevarante, ali također možete da vidite da neki ljudi jednostavno ne znaju istoriju svog automobila, jer su ga i oni kupili polovnog i taj neko što im je prodao isto kupio polovnog i nemaju pojma šta se dešavalo sa automobilom. Tako da Car Vertical može baš da vam pomogne oko toga da znate pravu istoriju. Uglavnom, imate link za popust preko mene, link vam je dole u opisu, kliknete na to i možete da proverite vaš automobil. E sad, ima jedna caka sad. Ako slučajno vam Car Vertical ne nađe istoriju automobila, onda će da vam vrati taj kupon da možete ponovo da proverite neki drugi auto, kako se zove, tako da oni vam naplaćaju svaku proveru auta. Sad, ako ste nešto gledali isključivo da kupite neki polovnjak i sve, preporučio bih vam čisto da proverite preko Car Vertical pre nego što odete da gledate auto i sve. E sad, ako nema informacija o tom automobilu, vratit će vam nazad da probate ponovo na drugi automobil i to je to. Link vam je dole u opisu, tako da ako kliknete na link, podržavate i mene usput, tako da zahvaljujem se svima koji kliknu na link i to je to. A sad idem prvo da se šišam i onda nakon toga idemo da menjamo ove gume. Ja uradio bas kat, ne seri, vidi me. Preako. Idemo ljudi, ne menjamo gume, vreme je polako, ali sigurno. To change the tires that we have. Hvala. Stigli smo ljudi, sad stojim ovde i čekam da oni... Nemam pojma. Pazite, Jeep Wrangler. I to za bebe, pazi ovo. Kao za decu. Ha, ne zezaj, kako dobro mi izgleda. A ima ovaj frat. Tražim njega sigurno, šta će ti dati. Menjaju se gume. Ovako, ali sigurno. Jer će ti upali ono sad da reguliše... Upalio mi grešku sad, kako se zove, radi onaj... Trebaš da ga... Resetuo sam, da stavio sam ga na zimski gum. Eto, da znaš da nije sjeban jedan senzor sve u najboljem redu. Da, evo sad radi, kako se zove.
Važ, vidimo se. Vidimo se, brate. Ćao. Sada meni ovdje ide measuring tire pressure, moram da odradim, kako se zove, da prebacio sam auto da prepoznajem sada zimske gume, tako da sada će onda uradi kako se zove njegov test, da vidi je li sve u najboljem redu, op, ali verujem da je. Htio sam da idem da perem kola, neću sad jer imam ove gume iza, pa ću to uraditi kada dođem kući, izvadim gume i sve, ići ću vjerojatno sutra da mi operu auto. Tako da eto, to je to, idemo kući polako. Možda čak uradim live, pošto trovo se završava, ako niste znali, ugovori su gotovi, tako da ne streamujem više na trovu, ali isto tako neću streamovati ni na YouTube-u jer hoću da odmorim od streamovanja jer sam dosta, po meni, dosta sam streamovao na svuda generalno, mislim na trovu i sve u zadnjih godinu dana, tako da hoću sad samo da se fokusiram na snimanje videa i da. Meni srećo trebaš ti, Dukati su prokleti. Meni srećo trebaš ti, Dukati su prokleti. Nisam takva ja. Ljudi, vratio sam se kući, uradio sam posljednji live, rekao sam vam da idem da radim posljednji live na trovu. Pozdravio sam se sa svima, bilo je jako tužno, ja jedini srećan, ja ne znam, svi su tužni što ja prestavim da streamam na trovu, samo sam ja srećan. Jer ću da imam više vremena za aktivnosti kao na primjer spavanje, kao na primjer igranje PUBG-a sam, privatno. Tako da eto. Evo sam sa Janom, gadamo, ne gadamo ništa zapravo, sad ćemo gadamo seriju. Mogu da pokažem dve šiške. Evo je Jana. Kako si, Jana? Jo, šta je ovo, majko mi je? A rekla si da nećeš da me blamiraš više. Rekla, obećala mi je. Lavko logo Palma televizije. Kako se zove, ništa, bukvalno vi gadate. Vi kad gledate sad ovo, ja već kako se zove krenuo vlogmas i to. Biće interesantno. Praktički, vi imate 33 epizode vlogmas. Ja ću da večeram, znate kako je dobro ljudi, znači grčki jogurt sa čili, začinom i belim lukom i onda preko ispraženo jaje. Jako zvuči čudno i jako dobro, je to mali lifehack. Vi što mene sad interesuje, kad sam bio mali, uvijek u mojim serijama, ono na nemačkom što sam gledao, su spomenuli kada jedu čili, kažu jedu čili con carne. Ne, ja znam šta, to nisam čula nikad. I sam mnogo interesuje šta je. Čili, con... A, evo ga, con carne. Pripučujem se to. Aha, chili con carne, meaning chili with meat. Is a spicy stew containing chili peppers, meat, tomatoes and often pinto beans or kidney beans. Bukam ko gulaš na neki fazon. Upala, to je za tebe. Chili with meat. Bukam chili con carne mi se jade. E pa ja završio sa Janom, kako se zove, poziv. Sve ispalo super, ekstra cool. Gledali smo seriju. I sad ću vratno da izvedete moj vlog, još jedan video. Što želim to da izbacim. Danas kad gledate, hoću ovaj video da izađe prije vlogmasa, tako da kada krene vlogmas da imate šta da gledate svakog dana, da ne radim duple vlogove i to, mislim to bi bilo jako glupo. Tako da, da, idem da prebacim sve fajlove i da editu.